Palanačka gimnazija u ponedeljak 30. oktobra obeležit će svoj dan škole. Naime, tada će biti obeleženo 103 godine od dana kada je ukazom regenta Aleksandra Karađorđevića 30. oktobra 1919. godine doneta odluka da su se stekli zakonski uslovi za početak rada gimnazije u Palanci. O danu škole i drugim aktualnim temama za ove obrazovne ustanove ovog jutra razgovaram sa Natašom Marković, direktorkom Palanačke gimnazije. Nataša, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Evo još jedan 30. oktobar je pred vama, dan škole, svečan dan za sve vas u školi i za sve one, čini mi se, koji su prošli kroz gimnaziju. Pa jeste, lepe su to godine. U ponedeljak proslavljamo 103. rođendan. Centralni događaj povodom proslave našeg dana škole bit će svečana akademija koja će se održati u našoj svečanoj sali. Praktično, to je naša nastavnička kancelarija koja jako lepo izgleda i eto, za taj dan pretvorit ćemo je u svečanu salu. Priredbu pripremaju profesorka srpskog jezika i književnosti Marija Popović i profesorka muzičke kulture Jovana Bilanović. Naravno, pomažu im i još mnogi drugi profesori. Tu će biti naši vredni i talentovani učenici koji će sprovesti taj program. Kroz tu svečanu akademiju praktično prikazat ćemo produkte trogodišnjeg rada u kreativnoj radionici obogaćenog jednosmenskog rada De Profundis, koja se prosto obavlja u našoj školi, i cilj te radionice koja se održava praktično već niz godina jeste jačanje estetskog osjećanja kod mladih, zatim afirmacija umetničkih sklonosti kod dece, izgrađivanje te neke autentičnosti u tokom stvaralaštva i tokom postupka tog stvaranja, i povezivanje različitih medija, pri čemu mislim na pokret, scenu, muziku, film, fotografiju, književnost. Tako da sve će to biti objedinjeno u okviru te naše svečane akademije. I ove godine, da, dobili smo jedno onako jako pojačanje u učeniku Zoranu Spaleviću, za kojeg moram da kažem da je pravi umetnik. Do ove godine imali ste prilike, i uopšte naši građani imali su prilike da vide njegove te produkte u okviru tih nekih aktivnosti u njegovoj osnovnoj školi. Eto, sada je on naš učenik i on će se priključiti toj kreativnoj radionici i imat ćemo i u okviru svečane akademije izložbu njegovih radova. Ali svečana akademija nije samo ono što će obeležiti dan škole, verujem da imate i brojne aktivnosti i pre, i da ih je bilo i da će ih biti još. Da, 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 pa praktično, ajde da kažemo, imamo nedelju u okviru proslave dana škole, možda čak i mesec, zavisnosti kako nam vremenske prilike to dozvoljavaju. Pa evo, već sutra se održava sportski dan u našoj školi nakon časova, opet ako to vremenske prilike budu dozvolile, u slučaju da to ne bude bilo moguće, onda ćemo to prebaciti za utorak. Održat će se razne neke te sportske aktivnosti, u smislu učenici i nastavnici zajedno će igrati boćanje, igraće se futsal i bit će još nekih igara iznenađenja koje naši nastavnici, odnosno stručno veće profesora fizičkog i zdravstvenog vaspitanja, priprema za nas i u okviru kojih će proveravati eto te naše neke sposobnosti, okretnosti, preciznosti, spretnosti, i bit će jako zanimljivo. Inače, naša škola ove godine je jedna od 22 srednje škole u Srbiji koje se nalaze u okviru projekta Svako dete ima pravo da odrasta zdravo, pa u tom smislu mi se i trudimo da to zaista i bude naš moto i da se zaista tako i ponašamo. Što se tiče tog projekta, on je u toku, učenici prolaze kroz neki proces u saradnji sa Domom zdravlja, mi proveravamo rezultate ostvarenosti tog projekta, tako da evo, učenici sada prolaze kroz neki period sistematskih pregleda i nakon tih aktivnosti koje su predviđene, ponovo će se obaviti ta analiza, određena merenja,
i vidjet ćemo šta smo dobili i koliko smo bili uspešni u ostvarivanju tog nekog našeg projekta. Verujem da je i vama, ali i učenicima jako interesantno da se realizuju te aktivnosti i da učestvuju u brojnim projektima koje ste već i pomenuli, samo jedan od njih je koji se realizuje u školi. Šta je još aktualno? Pa jeste, osim onih osnovnih elementarnih znanja, opšte obrazovnih, da kažemo, koji prosto se podrazumevaju kada je škola u pitanju, tako je. Trudimo se da im proširimo interesovanja, vidike, da im prosto usput dodamo dodatne neke aktivnosti koje će se održavati na nivou škole, na nivou njihovih generacija, vršnjaka i zajedno sa nama. Ispratili ste, ovih dana smo imali amfiteatar kulture i umetnosti, to je bio jako lep događaj. O čemu se radi? On je održan u okviru projekta Naučimo žirafići jezik. Kakav je to žirafići jezik? Pa to je jezik nenasilne komunikacije i način za rešavanje nekih problema mirnim putem. Jako je lepo da smo mi tu ostvarili saradnju i sa drugim kulturnim institucijama u našem gradu, pa smo imali jaku podršku Narodne biblioteke Milutin Srećković, Narodnog muzeja Smederevska Palanka i Istorijskog arhiva Veroslava Veljašević, gde su oni svojim produktima i svojim nekim aktivnostima dopunili i praktično popunili. Mi smo uložili učenike i njihove te talente, a oni su doneli svoje produkte i taj amfiteatar je izgledao jako lepo i bilo je zaista zanimljivo. Dobro, to su projekti koji se realizuju, koji će se realizovati i bit će i novih projekata, verujem, u okviru školske godine. Jeste, praktično ovo je možda trenutak kad možda više i nego ikad treba da govorimo o toj nekoj nenasilnoj komunikaciji, o toleranciji, o zdravom okruženju, o takvom nekom načinu razumevanju i prihvatanju zaista svih naših različitosti. I većina tih projekata, naročito za učenike srednjoškolskog uzrasta, se i bazira na tim temama. Osim nekih ekoloških tema, to su jako aktualne teme i mi rado učestvujemo u takvim projektima. Svakako radite i na širem obrazovanju dece, pa znam da i se gledaju i pozorišne predstave. Evo, ovo je nedelje kada se održava sajam knjiga u Beogradu, pa eto i prilike da se možda i poseti jedna ovakva manifestacija. Da, danas opet nakon časova učenici i profesori naše škole odlaze na sajam knjiga. Ove godine nismo spojili sajam knjiga sa pozorišnom predstavom. Negde smo utvrdili da je to možda malo opterećujuće, posebno kad je sutra ponovo radni dan, pa će danas biti dan odvojen samo za sajam knjiga. Moram da pitam, 30. da li je radni ili nastavni dan? Nastavni, skratit ćemo časove da bismo mogli da obavimo i tu neku proslavu dana škole, malo svečaniju, ali moramo nastaviti. Mora da se nastava odvija po predviđenom planu i programu. A kad već govorimo o predviđenom planu i programu, evo, bliži se taj početak novembra meseca i kraj prvog klasifikacijonog perioda za sve učenike u školama i za vas, pa u razgovoru sa kolegama, šta kažu, kakvo je znanje dece, šta može da se očekuje? Generalno, generacije koje su prošle kroz ovaj period korone, to je sad već priča o kojoj smo više puta govorili, možda su malo izgubili na tom nekom znanju kroz taj period online-a, ali ulazi to sve u mirnije vode. Evo, mi smo već na kraju oktobra, sve to jako brzo prolazi, jako je dinamično u školama, ima puno različitih aktivnosti, bliži se i tromesečje već, iako je koliko juče bio 1. septembar, čini mi se, početkom sledećeg meseca već imamo prvi klasifikacioni period i prvi mini raspust od 8. do 12. novembra, povodom dana primirja imamo i taj naš mini jesenji raspust koji negde spajamo sa klasifikacionim periodom,
pa eto dolazi prvi odmor. Jedan predeh, a potom zahuktavanje do kraja prvog polugodišta. Da li je to poslednji radni dan u ovoj godini ili... Pa da, bit će to do kraja decembra, da. Dobre. Ali imamo tu još neke opet aktivnosti. Predstoji nam završna konferencija vezano za projekat Super Schools. Već tokom sledeće nedelje krećemo u snimanje podcasta opremom koju smo dobili kroz projekat Obrazovanje za održivi razvoj, tako da imat ćemo i tu zanimljive goste i goste iz našeg grada, naše sredine, ali i neke goste sa strane. Pojačali smo tim za Erasmus Plus projekat, tako da i tu očekujemo putovanja i van granica naše zemlje, a kreću i takmičenja. Ono takmičenje koje mi jako volimo je kreiranje aplikacija za MTS, tu smo isto oformili već jedan jako dobar tim koji je krenuo sa radom, pa eto, na svim poljima je radno.